Dragi zvedavši, veliki pozdrav i dobrodošli na terene naše omladinske škole. Kada vidite da se nalazimo u opremi našeg kluba i da smo na terenima iz Juga Marakane, znate koja mi se u pitanju, a to je dvoboj u Kopačkama. Naš današnji gost, mlađi kadet Crvene zvezde, Uro Đorđević, poznati kao Messi. Messi, pre svega, dobar dan i dobrodošao u emisiju. Hvala. Kako se osjećaš? Odlično. Da li si spreman za dvoboj? Nikad spremni. Bio si nešto povređen u prethodnom periodu, kako je sad situacija sa povredom, da li je za tebe? Oporavljam se dobro, nije još... U potpunosti sanirano, ajde, tako da kažemo. Da. Spreman si, pretpostavljam, za današnji dvoboj, ajde da nam objasniš šta ćemo raditi. Pa šutirat ćemo penale, prvo ćemo se vratiti oko lopte i onda šutirati. Mislim da je to lako, vidjet ćemo da li ćemo se snaći u tome, za sada tako deluje na ovako... Na prvi pogled, drugi deo izazova, gađamo prečku, žongliramo malo tehnike, da ubacimo, tu si ti doktor, tako da kažemo. Može se reći. Može se reći. Hajde, želim ti mnogo sreće na početku i da vidimo kako će se ponaći. Samo da te pitam, jel misliš da će pobediti ili... Pa, nadam se. Nadam se. Hajde da vidim. Pomagat će nam naravno Čegi, kao što je to bilo u prethodnom izazovu kada sam snimao sa Perom Manojlovićem. Vrtimo se oko lopte i krećemo na udarac 7 puta. Ja te molim da mi brojiš kad krene. Sad, pa ćemo da vidimo. Jesi spreman? Čegi, jesi spreman ti? Ajde da krenem. Ovo je stvarno nezgodno. Ali baš je nezgodno. Uf, jeste stvarno, stvarno nezgodno. Stvarno je nezgodno. Nisam očekivao da će biti ovoliko da se vrti. Predlažem da smanjimo na 5. Da ti bude lakše. Ajde, prvo 7. Jesi li spreman? Nema slobodu. Čime ćeš da šutneš? To je dobro pitanje. Ja sam prvi promašio, a bio sam uveren kada sam šutirao da ću šutnuti u desni ugao odavde kako se gleda ka golu. Tako da čisto da znaš kakve su odrednice. Da ne ciljaš previše levo. Ajde, 3-4 sad. 1... 2, 3, 4, 5, 6 i posljednji 7. Nije lako, nije lako, stativa. Kako je bilo? Malo te se vrti. Te ne, ja ti kažem da se vrti. Stavit ćemo naravno loptu. Ja sam se malo oporavio. Jesi za to da pređemo na 5? Može. Mislim da će biti lakše. S obzirom da se baš vrti u glavi posle ovog, ovo je prvi put da radimo ovo, pretpostavim i ti. Inače, kakva si kada su penali u pitanje? 100% je sad. 1 od 1. Kad si šutirao penal? I? Pobedio bi smo. Te pročitao golman ili? Na sredini, a? Dobar si. Ajde da krenemo, A koliko šutira penale u ekipi? Sam. Svele, a? Zašto on? On je stoper. Stoperi uglavnom ne znaju da šutiraju penale. On zna, a? Ajde da ga pokorimo malo. Doduše, Adi mi je rekao kad sam snimao sa njim da on šutira. Kao, Toša je prvi, pa onda on, kako? Menja trener stan. Ajde, krećemo na ovu drugu. Spremam si da mi brojiš 5 komada, a? Ajde. Opa! Da! Iako se vrti u glavi, to neće smetati ovoga puta. 1-0 za mene. Čekaj, da li si očekivao još šut? Ne. Bravo. Messi, daj neko pitanje još da te opusti malo pre nego što kreneš. Da li se odvrtilo u glavi? Slobodnjake, da li izvodiš? Izvodiš. Si bolji u tome? Da nisi, a? Ajde, sljedeće sezone, evo ruka, sljedeće sezone se takmičujemo u Slobodnjacima. Može, dogovor je pao. Ovo ti je druga lopta u penalima, krećemo. 1, 2, 3, 4 i 5. Posljednji. Messi, prečka. Teo si da vratiš, ali nije pošlo. Nije ti bila prečka saveznika, ali čestitam ti za ovaj potes. Šmekerski, mogu ti reći. 1-0 vodim ja, ovo nam je posljednja lopta. Ukoliko bude izjednačeno,
igramo dok ne promaši neko, a? Ali ćemo da smanjimo ovo vrtenje. I da, definitivno nam ovo ne ide, pošto svaki put zaboravimo da postavimo loptu. Imaš ti neko pitanje za mene da me opustiš? Bre. Ovaj? Jes, promašit ću, ali se spreman. Ajde da krenemo. Ovo mi je jako smešno. Opa. Ovo je tih 20 evra što sam obećao na početku. Prvi sam obećao, koliko? Jedno crveno, ako si jedno crveno, to ne važi. Bolje, a? Pa dobro, hajde. Ovo je posljednja, hoćeš još koji predah, jedno pitanje možda? Hajde, penale sam te pitao, kornere, prekide li izvodiš generalno? To zato što go glavom još uvijek nisi postigao, ili jes? Pa nisam... Ne ide najbolje, hajde, posljednje lopte. 1, 2, 3, 4, posljednji peti, može Messi, ide ponovo Messi i okvir gola definitivno danas nije tvoj saveznik. Jako je teško ovo, moram priznati, imao sam dosta više sreće od tebe. Idemo na ovaj drugi izazov. Čegi, zahvalit ćemo ti se puno na saradnji, hvala ti puno, bio si odličan. Messi, idemo na drugi deo izazova. Messi, stigli smo do ovog drugog dela našeg izazova. Gađamo prečku sa peterca. Deluje da je to jako jednostavno, ali uopšte nije. Malo pre smo probali i bit će teško. Poenta u tome jeste kod nas prvi pogodi prečku. Taj uzima svoju loptu gde god ona završi lupom, ako se odbije negde dalje u polje iza gola. Moramo da idemo po nju, stavimo na liniju peterca, žongliramo sve do onog malog golića koji se nalazi na nekih 30 metara, da kažemo, od gol linije. Zapravo deluje jako jednostavno, lopta ne smije da pade tokom žongliranja, ako pade moraš da se vratiš na ovu poziciju sve iz početka. Vidjet ćemo ko će biti brži, ja ti želim mnogo sreće, ali krećemo u isto vreme. Ajmo, pozdrav na početku. Ajde. 3, 4, sad. Ovo je bilo, moja je bila bliža, moraš da ideš po ovu loptu, nema tih sa strane. Moraš da ideš po ovu loptu, pomoći ću. U stvari ipak neću. Vidjet ćemo ko će biti brži. Ajmo, molim te, jo. Malo ti fali, ja prvi došutiram, ovo me malo podsjeća na neke igre u Survivoru. Ako si gledao, kad je... Opa! Malo ti si da ću doći do pobjede ovde, ali ne smije lopta da mi padne. Opa! Samo desna noga. Opa, joj, moram iz početka. Messi, ima sreće što mi ne ide žongliranje. Uf, malo sam se umorio. Ni meni ne idu nešto prečke. Prečka, a? Ajmo iz početka. Si pogodio? Zasmijevaš me, nije pošteno. Bravo, Messi. Bravo, Messi. Čestitam. Nisam znao da mi neće ići žongliranje ovako. Čestitam ti. Hvala te, Pajci. Ajmo na intervju, tamo da malo predahne. Boga mi nije lako, a? Naši dragi gledalci, stigli smo do ove poslednje faze naše dvoboje u kopačkama danas sa Urošem Đorđevićem, poznatijim kao Messi. 1-1, krajnji zbir. Mogli smo da odigramo i nešto u majstorici, ali neka, ostavit ćemo za sljedeću sezonu da vidimo ko je bolje. Dogovorili smo se i da šutiramo slobodnjaki. Kako si se proveo? Odlično. Odlično, a? Koji ti je bio lakši izazov? Ovi penali, ovi... Teško je reći, ali rećemo da su prečke. Da su prečke. Pa ja bih rekao da su teže, nisam znao da ću se ovako loša snaći kad je u pitanju žongliranja. Mislio sam da imam bolju tehniku, ali vidim da ću morati malo noge u omekšivač da omekšivam malo do sljedećeg izazova. Ajde da krenemo na ovo pitanje. Šta misliš, kakva su? Ne, očekuje sve. Očekuje sve i svašta, tako ću ti ja reći. Prvo pitanje onako za zagrevanje. Ajde. Koje kopačke trenutno nosiš? Pa, trenutno nosim Nike Mercurial.
ali sam ih zaboravio na utakmici u slačionici pa sam trenutno ovim Adidas kop. Da li treneri znaju da si zaboravio kopačke ili ne smiješ da kažeš? Zove mi druga. A, ovo sam druga pokupio za tebe, dobro. To su kopa Adidas, pa da si imao svoje kopačke može biti bilo lakše, a? Ovo su moje. Isto, samo stare. Samo ih ne nosi. Samo ih ne nosiš često, da. Idemo na drugo pitanje, isto onako laganije. Ko ti je omiljen igrač i zašto? Neymar. Pa ne znam, volim njegov stil igre i... A nadimak ti je Messi, kako to? Pa ne znam. Volim i Messi, ono, ali ne, Neymara najviše volim. Zanimljivo, niko te ovdje od pitanja nije pitao odakle ti je nadimak Messi. Ko ti je dao taj? Pa to mi je dao trener u prvom klubu. U napred, u duelu stvari, to je školica fudbala, Kruševac. Tamo mi je prvi trener dao nadimak. Prepostavljam, ono, visina niza krasta, dobar je dobar fudbaler. Mora da je Messi, ono, da, tako da kažem. Pitanje koje se često postavlja, koliko si najviše golova dao na utakmici jednoj? Pet. Da li se sećaš koje to utakmice? A ne sećam se protiv koga je bila, ali da, pre godinu i po dana. Računaš prijateljski ili samo prvenstveno? Ne, to je prvenstveno. Prvenstveno. Sljedeće pitanje, onako, ajde, opet intimnije, i to znamo, neka devojka je postavila, zove se Anja. Ne znam da li ti znaš ko je, ali pitajte da li imaš devojku. Ne. Nemaš. Odgovor za Anju da Messi nema devojku, Messi da te zaprati na Instagramu, a? Malo reklame, što da ne. Naravno, zapratite Messi na Instagram. Sa koliko godina si počeo da igraš za Zvezdu? Sa 12. Sa 12 godina? Da, sa 12 sam se registrovao, sa 11 sam došao ovdje na prvi trening. Došao si iz Kruševca, pretpostavljam. Prvi klub, ta školica fudbala, ili si bio još negdje? To mi je prvi klub i jedini pre Zvezde. Pre Zvezde. Znači, baš si dugo ovdje. Pa da. Da. Dobro. Koji ti je krajnji cilj što se tiče fudbala? Pa, pre svega debitujem u prvom timu Crvene Zvezde, a ne znam, posle odlazak u Premier Ligu. U Premier Ligu, dobro. Opet neko šaljivo pitanje, Maksa Golman. Cimer. Tu je Cimer, da. Pitajte ga koliko slatko pojede na nedeljna vazi. Smanjio se. Smanjio se. Smanjio se. Zezaju te zbog toga, a meni deluje da si u dobroj formi, da nemaš problem sa kilom. Delo. I tebi deluje. Pa dobro, ako telo ne trpi, može da jede slatko, to je uvek dozvoljeno. Jel si zaboravio Kruševac, evo pitaju? Nisam. Nisi? Idem svakog vikenda. Svakog vikenda. Tamo imaš pretpostavljam drugare. Pa da. Ima zanimljivo pitanje, također, daj možda da mi ispričaš neku zanimljivu priču za osnovne škole. Pa, nisam išao toliko u osnovnu, išao sam 5. 6. razred, 7. 8. sam malo zapostavio. To si išao vanredno, pretpostavljam. Pa, tako nekako. Tako nekako, dobro. Gde se šišaš? Ovdje na autokomandi. Na autokomandi, imaš ovaj dobro frizuru. Hvala, također. Po mom ukusu, vidi se da idemo kod istog frizera. Šalim se, naravno. Imaš pitanje zbog čega te zovu Pinky? To je nadimak kod mojeg tata. Od tog tata, dobro. I evo, poslednje pitanje, izvini, zašto si baš odabrao Zvezdu? Pa ne znam, od malena navijam za Zvezdu i cijela moja porodica također navija za Zvezdu. I... Da li si možda bio na nekoj utakmici? Da, bio sam ranije jer dok nisam igrao u Zvezdu. Dok sam dolazio da gledam. Ko ti je sad omljen igrač u Zvezdi? Zvezde? Po tvom stilu neko? Katej. Katej, definitivno. Mislim, ja gledao sam tvoje utakmice, mislim da ti to leši. Messi, evo za kraj, rekao si da si se super proveo danas, kako bi ocenio ovaj dvoboj? Koliko ti je bilo zanimljivo od 1 do 10? 10. 10. Još jednom ti čestitam na fair i korektnoj partiji, na ovoj pobedi kada je u pitanju ovaj drugi deo izazova i hajde zajedno da odjavimo emisiju, to sam uspio da uredim sad. Tvoj deo je da kažeš ostanite uz kanal Zvezda TV-a, a ja ću da kažem sve ove ostalo. Laveš. Dragi gledalci, ovo je bilo još jedno izdanje emisije Dvobi u kopačkama, naš današnji gost Uroš Đorđević Messi, nadam se da ste uživali i vi ostanite uz kanal Zvezda TV. Hvala ti Messi i vidimo se. Hvala tebi. Dao sam mu mikrofon, a zaboravio sam imaš pobiks.